Ovakve situacije se proteklih dana često mogu videti na raskrsnici Belopoljske i Tamnavske ulice, gde je nedavno postavljena saobraćajna signalizacija prema kojoj se vozila iz pravca Belog Polja ka gradu moraju zaustaviti na uglu sa Tamnavskom, no ipak u praksi često to nije slučaj. Iako je prošlo više od mesec dana od kako je znak postavljen, mnogi vozači ga ne primećuju ili ne poštuju, što u mnogome ugrožava bezbednost na ovoj raskrsnici. Slabo se poštuju ti znakovi. Ja sam video sam i ovaj znak i ima i tamo znak i video sam. 90% ne poštuju. 90% ne poštuju, sigurno. Ja znam, naprimjer, odrastao sam tu u Belom Polju i znam, za Belo Polje kako ima prednost i ovo uvek pustim, ali ovo smeta drvo ovde. To da prijavite da to da se iseče, jer ne možemo da vidimo ovde kad treba da izađemo. Džabe od znaka stop, razumeš? Nisam još navikli, ali uglavnom ko je pravi vozač, on ne može da mu promakne. U Komisiji za bezbednost u saobraćaju opštine Obrenovac kažu da je novom kategorizacijom Tamnavska ulica postala državni put sa prvenstvom prolaza. Ono što ja kao predsednik Komisije za bezbednost u saobraćaju mogu i moram i dužan sam da i da zamolim i da upozorim vozače koji se kreću ovim delom grada dok to na neki način ne pređe ljudima u naviku, da voze obazrivije i opreznije, jer je izmenjen režim saobraćaja u ovom delu. Izmenjena je naravno i saobraćajna signalizacija, ona postoji. Ljudi moraju pratiti signalizaciju i svi koji se kreću iz pravca Belog Polja ili iz pravca elektrodistribucije prema gradu su dužni ovde na ukrštanju sa Tamnavskom ulicom da zastanu, odnosno da stanu i da praktično propuste vozila koja iz Tamnavske ulice obilaznicom skreću ka gradu. U opštinskoj komisiji za bezbednost u saobraćaju se nadaju i da će se izgradnjom četvrte faze Tamnavske ulice saobraćaj u ovom delu grada učiniti dodatno bezbednijim.